Na član 8. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Aleksandar Šešelj.Da li neko želi reč? Izvolite. **Aleksandar Šešelj** Hvala, gospodine predsedavajući.Dakle, u svetlu promena u obrazovanju koje su vrlo česte, vidimo da nekoliko puta godišnje se razgovara u Narodnoj skupštini o tome i to nam isto pokazuje koliko je stanje tu stabilno i koliko je zadovoljavajuće. Malo, malo pa se ti zakoni menjaju, uvode se nove stvari, izmišljaju se neke stvari koje ranije nisu postojale, ispunjavaju se bespogovorno direktive iz Evropske unije, naravno kao i u svim resorima, tako i u obrazovanju. Mene zanima jedna stvar, budući da smo u situaciji da smo svakog dana preplavljeni velikom količinom lažnih obećanja, marketinških trikova, nerealnih obećanja, pogledu na nekad najsvetlije trenutke Mlađana Dinkića i ostalih, naravno demagoških trikova, mene zanima, pošto ste vi danas tu, gospodine ministre, da nam kažete, kao neko ko je iz tog resora, na čelu tog resora, starešina, dakle Ministarstva obrazovanja, dokle je stigla inicijativa i aktivnost predsednika Republike Srbije koji je rekao da će obići svaku osnovnu školu u Srbiji, svaki toalet i da više ne smemo da dozvolimo da nam toaleti i osnovne škole tako u Srbiji izgledaju. Da li vi danas, posle, evo sad će biti još malo 4 godine vašeg mandata, možete da nam kažete predsednik Republike je obišao toliko i toliko škola, toliko i toliko toaleta, utvrdio je to i to, za to mora da se odvoji toliko i toliko novca, zato što mi ne smemo da dozvolimo da obrazovne ustanove u Srbiji tako izgledaju. Dakle, da li ste možda imali jednu analizu te aktivnosti da danas o tome obavestite Narodnu skupštinu? Reč ima ministar gospodin Šarčević. Izvolite. Pa, moj posao nije da vodim PR predsedniku. Imamo službe za to i vode evidenciju gde je bio, kad je bio. Ja znam da sam bio s njim bar jedno 15 puta u raznim školama, objektima, sigurno i dok je bio premijer. I više smo bili puta zajedno, jer tad je počeo taj jaki prvi ciklus koji je doveo da smo 900 objekata uradili. U daljem, ako ste pogledali budžet za 2020. godinu, 60% je uvećan upravo za deo investicija. Tu nisu ušla sredstva za visoko obrazovanje i za studentski standard. Broj takvih objekata gde samo toaleti nedostaju je sišao ispod 100. Ako govorimo negde oko 2650 objekata, govorimo da neki ustanovi imaju 2-3 objekta. I one se intenzivno rade. Ja sam zahvalan i što lokalne samouprave se uključuju u tu proceduru. Ima zluradi komentara. Ima jedna odlična škola u Kragujevcu, ne mogu da setim, ja mislim da je Dosite ili tako nešto, koja je, zahvaljujući sad lokalne samouprave, krenula da radi te toalete, jer su samo čučavci, ali nisu stari, nije to nešto drugo, jer hoće da naprave engleske WC, to zahteva i dobru higijenu. Ali su odmah napravili dževu, eto, ne treba im dronovi, imaju još uvek čučavce, ali škola ima 12 paralelnih kabina i da bi uradili dve, oni su otvorili nastavničke, spustili one kanape za potezanje, sve ono higijenu napravili, tako da se to privodi polako kraju. Ja ću imati tačne podatke, jer se rade i ti podaci za ovaj jedinstveni informacijski sistem, jer prvi put možda imate tačno koliko sala ima fizičko, koliko ima terena. Mi smo potpisali sa jedno 6 veliki sportski savez ovih dana i sa atletskim. Da bi videli u kakvom su stanju, nekada je bilo, pamte stariji, zaletišta za skok u dalju dvorištima i za bacanje kugle. I mnogo što šta je bilo, kuhinja je bilo. Tako da sada se koriste resursi, neko je pomenuo ovde, mora da se radi i u toku dok se ne izdizajnira baš kako sve treba. Tako da se koriste postojeći resursi priškolskih ustanova, ako škola radi u jednoj smeni samo, a produženo. Znači, ono što je jako, jako važno, znači, ako uporedim, ja radim u obrazovanju od 79. godine. I ako uporedim sve periode i tako dalje, ja bio sam i u nekim SIZ-ovima kao predstavnik zaposlenih, znači, pamtim sva ta vremena, mislim da ovaj poslednji period od 3 godine najintenzivniji kad je u pitanju obnova objekata i gradnja. I kamo sreće da je neki 30-40 godina svako radio godišnje po 20 objekata, bilo bi kudi kamo bolje. U narednom periodu ja očekujem da, i čućete u strategiji, potrebno da se još mnogo više uloži, da se u gradovima gde još uvek ima mnogo dece stanovnika,
rade i dogradnje, aneksira se određeni prostor, da i srednje škole i one osnovne koje su sada sa dosta đaka dovedu uslove jednosmenskog rada. To može da omogući i kvalitetno vaspitanje i sve druge komponente. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj, izvolite. Gospodine ministre, u mom izlaganju nije bilo ničeg zluradog, niti sam ja teo da ni podaštavam ni vašu karijeru, niti da mislim ja da ste vi bili PR predsednika Republike. Jednostavno, ja nisam bio u prilici, niti je predsednik Republike ovde kada se raspravljao o zakonima o obrazovanju, a vi ste bili iza njega kada je on o tome govorio. Dakle, iz tog razloga sam ja postavio to pitanje. To je možda bilo malo cinično sa moje strane, ali ja hoću da ukažem na jedan trend koji nema toliko veze sa obrazovanjem, već sa svim u Srbiji. Dakle, obećanja se ovde daju tako da treba da ispunjavaju nekoliko uslova. Jedan od njih je da budu veoma, veoma poželjni za uvo slušalaca ili gledalaca. I obično traju 2 do 3 dana, nekad i 7 dana, ukoliko neko se zakači pa krene rasprava o svemu tome. Kao i kad je bila ta besmislena priča oko toaleta i obilaženja toaleta kao da je to nadležnost predsednika Republike, tako isto smo imali slučajeve da gledamo kako će predsednik Republike, to jest premijer, primati građane od 5 ujutru, pa se to desilo samo jednom ili samo 2 puta, a trebalo je da bude jednom nedeljno ili jednom mesečno, ili kako već. Dakle, hoću da vam kažem, kao i u resoru obrazovanja, kao i u bilo kom drugom resoru, ono što u Srbiji ne postoji već godinama, jeste predvidljivost. Dakle, odluke se donose od danas do sutra i vrlo često je nekad nešto nemoguće sprovesti šta nekome od najviših pripadnika režima padne na pamet. Pa tako i ovo. Dakle, molim vas, meni je jako krivo ako ste se vi našli uvređeni. Ja sam govorio o onom što je osnovni problem možda sad u našem, jedan od osnovnih problema sigurno u našem obrazovanju i obrazovnom sistemu, a to je to pitanje udžbenika za koji dalje mislim da je najvažnije, pored toga što mi sada glumimo nemačke standarde, švajcarske penzije i tako dalje, pa smo onda prihvatili to dualno obrazovanje, mi smo zaista onda u stvari i realno pomislili da smo mi u stvari Švajcarska i da možemo tako nešto da sprovedemo u Srbiji. Dakle, to su neke teme o kojima mislim da treba da se raspravlja. Pravo na repliku, prvo ministar gospodin Šarčević, zatim narodni poslanik Vladimir Orlić. Samo da se razumemo, nisam ni jednog sekunda pomislio da imamo lošu komunikaciju, te nisam ni tako odgovarao, više sam hteo da pojasnim. A drugo, mene to i nervira što jednog dana ne kažemo sebi, pa možemo mi da budemo ko Švajcarska ili neka uspešna zemlja. Oni su to sebi rekli pre 250 godina i kad se prvi put tako nešto želi da uradi, treba da se bude uporan i dosledan. To je neka valjda naša srpska osobina, da smo talentovani, da krenemo, a možda znamo i da stanemo pre roka. Znači, ja zaista radim ovo punog srca i želje i vidim prvi put posle mnogo vremena da se stvari dešavaju unapred. Ja sećam kad sam bio mali, imao sam puno rođaka i tad je bilo sirotinsko vreme. Ljudi su pravili kuću tako što se napravi prva ploča, pa se ode iz podstanara, da se živi pod prvom pločom, pa se dalje zida, isprati, malteriše. Znaćete po Srbiji mnogo kuća koje nisu izmalterisane. Znači, ako bi čekali za svi uslovi steknu, to pokušavam da kažem i sebi, i mlađim ljudima, i ovima, znači, nikad se neće dočekati. Opet, ljudi, imali smo jako mnogo težak period koji nisu imale mnoge evropske zemlje. Mi možemo se vratiti 86. 7. 8. ne lamentiram nad komunističkim uređenjem uopšte. Evo, govorim o tome kad je država stabilna, stvari idu dobro. Znači, dugo je bilo nestabilno. I sad je najzad jedan period stabilnog vremena kad te stvari mogu da se vide bolje. Ne može da se kritikuje lider države koji je onoliko energije rada uložio u celu tu priču. Ja sam mu strašno zahvalan. Ja sam ovde više puta rekao, svakome ko uradi nešto za dobrobit dece Srbije, skidam kapu i svaka čast. Da li je dovoljno? Pa verovatno nije još uvek dovoljno. Ali mislim da u narednom periodu ja ću, ako bude ministar naravno, insistirati da što više stvari i novca i opreme i svega dođe deci, jer zaslužuju. Zaslužuju, pametni su i vredni su. I vidite kako se raduju kad im stignu mikroskopi, novi računari, bilo šta. I mislim da to svi trebamo zajedno da radimo. Hvala. Izvolite, kolega Orlić, pravo na repliku.
pomenut predsednik Republike u kontekstu, kako beše, obećanja koja treba da zvuče lepo, a od njih posle ne bude ništa, tako je rečeno ovde. Pa vidite, ono što je osnovna razlika između Aleksandra Vučića i svih drugih koji bi očajnički voleli da budu Aleksandar Vučić, ali neće moći nikada, upravo se ogleda u tome što on pre svega zna šta priča, što on kada kaže da će nešto da bude nekako po pravilu se ispostavi i bude u pravu i što najmanje vodi računa o tome da li je nešto popularno ili za nečije uši lepo, nego vodi računa o tome šta je istina. Da se ponaša drugačije, da se ponaša ovako kako su pokušali da mu imputiraju maločas, pa kad bismo se mi bavili fiskalnom konsolidacijom u ovoj zemlji? Svi znaju koliko je to nepopularna tema, ali koliko je bilo samo istine i ozbiljnosti, poštenog odnosa prema budućnosti ove zemlje, onda kada je to kao temu, neprijatno, ali neizbežno, postavio Aleksandar Vučić. I rekao tada, i ništa slagao nije, kad taj posao završimo, bit će ovoj zemlji mnogo bolje i imaćemo osnova da nam bude u svakom smislu, pa i u smislu prosečnih primanja i plata i penzija, bolje nego u vreme kada te nepopularne mere sprovodimo. I ništa slagao nije. I zbog toga Aleksandar Vučić ima podršku više od polovine ljudi u ovoj zemlji. A ovi koji daju sebi za pravo taj luksus, zamislite, da njega komentarišu na ovaj način, naopak način, pa znate šta je s njima? Svi su ispod cenzusa. Počevši od Đilasa, ali onda da krenete redom nadalje, nećete naći ni među onima koji ovde u ovoj sali govore, ljude koji su u stanju da kažu i da spustimo mi cenzus sutra sa 5 na 3%. Osjećaće se konformno i smatraće da im je to dostižno. Zato što su dali sebi za pravo da Aleksandra Vučića na taj način podcenjuju, eto gde je on, a gde su oni. I kad vi kažete, gospodine ministre, govorili smo mi ovde, pa jesmo, govorili smo, i koliko je različitih školskih objekata u ovoj zemlji uređeno, i koliko smo važne infrastrukture u tom smeru samo uredili, a ne samo u tom. Ali znate šta, nije tu problem što neki narodni poslanik ne zna koliko je škola obišao Aleksandar Vučić. Problem je tu druge vrste, što je neko narodni poslanik, a sam nije dovoljno sednica Narodne skupštine, kako kaže, obišao. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Ja se izvinjavam, zaista što sam dao sebi za pravo da govorim o situaciji koja se zaista desila u Srbiji. Možda sam trebao da čitam Informator Srpske napredne stranke ili da gledam promotivne spotove Srpske napredne stranke, onda bi vjerojatno znao realnu sliku šta je stvari u Srbiji, a ne ono što je kad se izađe na ulicu. Ja bih zaista voleo da živimo u zemlji obećanja Srpske napredne stranke, njihove propagande, Dnevnika 2, Radio Televizije Srbije i ostalo. Ja bih zaista voleo da je to naša realnost. Obećavali su 100 milijardi dolara investicija kada dođu na vlast. Obećavali su da će otvoriti kancelariju za brze odgovore, smanjiti stranačko zapošljavanje, reformisati birokratiju, šta sve ne. Obećavali su fabriku čipova najmoderniju u kojoj će se uložiti više od 4 milijarde evra. Obećavali su Mercedes srpski. Obećavali su da ni po koju cenu se neće uzimati od penzionera, da će se praviti rezovi na drugim mestima, da će se uštedjeti na druge načine, da su penzije stečena prava i da u tom ne sme da se dira, a nakon 3 meseca smo uvidjeli da u stvari penzije nisu stečena prava i da to sme da se dira, da su se penzioneri s tim pomirili i da su oni zahvalni Srpskoj naprednoj stranci što je ona uzela penzije bez, dakle, protivustavno uzela penzije, jer penzije su stečena prava. To smo sve imali priliku da vidimo. Ja sam rekao neka dva primjera koja su meni delovala kao neke dve neozbiljne mere. Ne kažem da su sva obećanja neispunjena, ali ima ih zaista mnogo, pogotovo onih najzvučnijih. Ne kažem da ste isti kao što je bila prethodna vlast, ali mnogo preterujete u tome šta mislite o sebi i kakvim se predstavljate, nego kakvi ste zaista u ovih poslednjih 8 godina vaše vlasti. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Što se ono kaže kad krene čovek redom, pa sve pogrešno. Ne znamo šta se dešava sa pitanjem stranačkog zapošljavanja u Srbiji, o kojoj se stari Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, a ko je uveo mere da se limitira zapošljavanje u javnom sektoru. Da nisu oni pre nas, oni koji su bili šampioni upravo u toj vrsti zapošljavanja, nešto ne bih rekao.
To je uradila država koja se stara, Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, i sad se neko nađe da kaže, ne, ne, vi više stranački zapošljavate time što ste te mehanizme ukinuli. Ajde da se svako sam sa sobom prvo dogovori. Ako smanjujete broj zaposlenih u javnom sektoru, a gde onda vi to stranački masovno zapošljavate ili šta radite? Pa ne, upravo se protiv toga borite. Protiv toga se borite. Dakle, da neko hoće stranački da zapošljava, pa što bi sam sebi ruke vezivao time što limitira tu vrstu resursa. Ne valja tu logika, ali nije to ni prvo ni poslednje mesto. Šta ćemo sa investicijama, kažu? Pa ništa, eto, samo toliko što danas u tim milijardama, evra ili dolara, kako ko voli, Srbija tih investicija ima više nego svi ostali u regionu zajedno. I koliko smo puta to pričali, a treba biti u ovoj sali da se to čuje. Treba biti prisutan da se to čuje, na to sam ja ukazivao malo pre. Pa bi onda moglo i da se zna. Sve da uzmete i saberete iz regiona koliko god ih ima, na jednu stranu da stavite, a na drugu da stavite Srbiju. Srbija ima više investicija. Je li to nešto ispunjeno ili nije ispunjeno? I je li svake godine u godinu bude sve bolje i bolje? Još jednom svako sam sebi prst na čelo da stavi pa da odgovori. Kažu standard, kažu plate i penzije. Je li rekao Aleksandar Vučić? A rekao je. Je li slagao išta? A nije slagao. Biće veće penzije nego pre nego što smo krenuli u mere fiskalne konsolidacije. Pogledajte činjenično stanje, uporedite brojeve pa ćete da vidite, veće jesu. Hoćete plate da gledamo? Šta je veće? 329 ondašnjih ili 510 današnjih? A slažemo se, nije to sporno, evo govorili su danas ljudi iz poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, došli smo do kvote 510. I lagali su, ne Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, nego pripadnici žutog preduzeća kada su pričali nikad neće biti 510, sve ćete se obećavali, glasat će i oni za nas kad dođe. Pa evo došlo, pa evo došlo. I onda neko kaže, po pitanju standarda ili plata, mi nešto nismo bili u pravu. Ne, apsolutno smo bili u pravu, ali znate šta, nije problem kada to neko ne želi da prizna. Problem je kada hoće da se podsmehne dobrim rezultatima, a dobri su. I nema potrebe da se podceni i onaj koji ima nešto veću penziju, i onaj koji ima lepo veću platu, i zbog toga što ih ima danas i što će imati još veće sutra. Nije dobro da se podceni onaj koji ima posao, nekada ga nije imao, pa je mora da se snalazi. I gde to piše, to je najmanje važno. Ali kad neko kaže, piše u SNS informatoru, jeste, piše. Između ostalog, u toj publikaciji ima mnogo dobrih, lepih, na činjenicama zasnovanih stvari, pa piše i sve ovo. Ali nije važno da ćete ih pročitati tamo, ili ćete ih čuti u sali, ili ćete ih čuti kada o dobrim stvarima za ovu zemlju govori lično Aleksandar Vučić. Samo čujte ili pročitajte generalno SNS informator ili bilo koji drugi izvor, čitanje ne boli. Zahvaljujem, a sad određujem redovnu pauzu u trajanju od jednog sata i sa radom nastavljamo u 15 sati i 5 minuta.